U Adenskom zalivu odigrala se prava pomorska bitka. Huti su izveli kombinovani napad na američki razarač i britanski trgovački brod. Već mesec i po dana američka operacija Čuvar Prosperiteta traje u Adenskom zalivu, Crvenom moru i Moreuzu Babel Mandeb i postepeno se širi. Evo jedne čudne stvari. Gotovo svakodnevno i predstavnici ratne mornarice Sjedinjenih američkih država i preslužba kontingenta centralne komande vojske Sjedinjenih američkih država koji deluju na Bliskom istoku brzo izveštavaju o uništenim lancerima, kontrolnim stanicama za bespilotna vozila i tajnim skladištima raketa pokreta Ansar Allah, ali sve ove razigrane izjave očigledno su u suprotnosti sa onim Što se zapravo dešava? Ako su ranije huti napadali komercijalne i transportne brodove u vezi sa Izraelom, Velikom Britanijom i Sjedinjenim državama, otprilike svakih pet do šest dana, sada gotovo ne prođe dan bez praćenja pomorskog saobraćaja i bez prijave napada na njihove štićenike. Ne znam na šta su Amerikanci računali kada su započeli ovu kampanju, sa tako skromnim snagama, ali i su na kraju morali da zatraže pomoć od svojih vernih evropskih satelita. Nemačka i Danska su se već u potpunosti uključile u ovu veoma mutnu priču. Britanski jastrebovi takođe pokušavaju da održe korak i čini se konačno su naterali londonske vlasti da pošalju jedan od svojih nosača aviona koji se stalno kvare na Bliskom istoku. Nedavno su se pojavile vesti da zbog velike potrošnje municije na mamce, razarači klase Arli Burke, koji se bave pitanjem vazdušne i protivraketne odbrane u koaliciji, sve teže odbijaju napade ne samo na trgovačke brodove, već čak i na sebe same. Ako su ranije huti ometali ratne brodove raznim mamcima i koristili prave rakete za gađanje komercijalnih tankera, i teretnih brodova. Sada su se navikli na to i sve više pokušavaju da udare na čisto vojne ciljeve. Oni brodovi koji su direktno vezani za podršku američkoj eskadri već su dva puta napadnuti. I to prilično uspešno. Najpre je tanker Marlin Luanda, koji je navodno prevozio tovar aviokerozina u Singapur, a u stvari prevozio gorivu u luku Haifa za avione izraelskog vazduhoplovstva, zadobio ozbiljan udarac, nakon čega je usledila snažna vatra. Britanska štampa je pokušala da napravi farsu, da su oborili brod sa ruskim sirovinama, ali su iranske obaveštajne službe iznale potpuno drugačije informacije koje su kasnije potvrđene. Sledeći korak bio je napad ne na teretni brod, već na pravi ratni brod, iako bez vođenog oružja i funkcija nosača aviona. Reč je o USS Levis B. Puller, takozvanoj ekspedicionalnoj mobilnoj bazi. U suštini to je plutajuća kasarna za snage specijalnih operacija i pomorski heliodrom. Upravo na Levis Pulleru su elitne specijalne snage Seala, čuvene mornaričke foke smeštene u Crveno moru. Tokom ove akcije već su nestala dva borca iz ove jedinice. Navodno su stradali u Olujnom Crvenom moru. Ali ovo nije prvi put da je brod napadnut, tako da niko ne zna šta se tamo zaista dogodilo. Na samom početku februara ove godine Huti su izveli pravu pomorsku bitku sa razaračem američke mornarice Karin, Oni su i ranije pokušavali da napadnu ratne brodove, ali su njihove relativno slabe rakete lako oborene od strane koalicijonih pomorskih raketnih odbrambenih sistema, mnogo pre nego što su čak i teoretski mogli da pogode britanske i američke brodove. Sada su jasno evidentni problemi sa municijom i opšte rastezanje koalicijonih snaga, a rakete su počele da pristižu veoma blizu. Tokom napada na Karni, protivbrodska raketa Huti uspešno je zaobišla raketnu barijeru i oborena je na manje od jedne milje od razarača oružjem poslednjeg stajanja brodskim sistemom protiv vazdušnih topova Mark 15 Phalanx. Bio je to prvi put od početka operacije da se Ansar Allah tako približio eskadrili koristeći samo četiri vođena oružja. Dok se Karni teškom mukom spasavao, na britanski teretni brod doleteo je projektil koji je on zapravo bio dužan da zaštiti. Ako se tako nastavi, Huti će sigurno stići do dragocenih borbenih jedinica zapadne koalicije. U ovom akvatoriju sve su vidljiviji čamci kamikaze, bez posade koji pripadaju jemenskim pobunjenicima. Sada su njihovi napadi sporadični, ali kao što znamo ako takvi neupadljivi mornarički raketni čamci napadnu u celom jatu, nije tako lako odbraniti se. Čini se da će Huti iznositi sve više i više novih argumenta kako Amerikanci sve više počinju da zavlače u ovaj pobednički rat oni već prete da će uništiti veliki komunikacioni kabel koji prolazi ispod Crvenog mora, a u vezi sa početkom odmazde bombardovanja američkog ratnog vazduhoplovstva na grupe pod kontrolom Irana u Siriji i Iraku, zamejac eskalacije u regionu će se sve više okretati. A dok svet sa rastućom napetošću posmatra raketne napade Huta, na trgovačke brodove sa Zapada i Izraela, u Moreuzu, Babel, Mandeb, pojavili su se izveštaji da u istim vodama raste mnogo veća vojna pretnja. Naime, tajno prenošenje borbenih dejstava u dubine, mora i okeana. Istovremeno, i jemenski Arapi koji su po svemu sudeći spremni na takav transfer, gotovo ništa ne rizikuju, a ekonomije njihovih ekonomskih moćnih protivnika na svim kontinentima mogle bi momentalno da propadnu. I to na veoma dugo. S tim u vezi potpuno je uzalud, verujemo što su izveštaji o kolegijumu Ministarstva odbrane Jemena, koji je održan krajem decembra, prošli mimo pažnje većine stručnjaka. Dala je nekoliko veoma važnih izjava za razumevanje perspektiva razvoja rata, širom Bliskog istoka. Konkretno jemenski ministar odbrane, general major Muhamed Nasser al-Atfi, uverio se da naše strateško oružje za odvraćenje i njihov domet daleko prevazilaze očekivanja neprijatelja i nema crvenih linija. A komadant mornarice ove zemlje, kontradmiral Mohamed Fadl Abdel Nabi, javno je upozorio neprijatelje Huta, Persijanaca i Palestinaca. Ako rat ne prestane, pripremite se za pravo kameno doba. Šta bi moglo da se krije iza takvih zaista apokaliptičnih pretnji arapskog kontraadmirala? Ali izvesna nagađanja se nameću ako se uzme u obzir nastavak govora komadanta jemenske mornarice – Vojno osoblje ratne mornarice ima punu spremnost i volju da proširi obim pomorskih borbi, ako se za to dobije naređenje. Da bi to postigli, vojni mornari su dugo vremena sticali iskustvo, usavršavali svoje veštine i borbene sposobnosti u morskim dubinama. Pošto Abdel Nabi nema na raspolaganju ni jednu podmornicu od ovih pretnji, logično slede samo dve opcije – ali i to je mač sa dve oštrice. Pošto će masovna upotreba morskih mina značiti potpuno zabranu na neodređeno vreme prolaska bilo kakvih komercijalnih brodova u blizini Jemenske obale, uključujući i pod zastavama zemalja prijateljskih prema Jemenu ili neutralnih prema njemu. Ekonomska šteta od ovoga za bilo koga bila bi ogromna. Kao posledica toga verovatno postoje negativne vojno političke posledice po samu Sanu